Jel bre, šta je bilo s mojim dedom? Čuli ti šta te ja upita, bre? Došla maca na vratanca. Ma šta to mrmoris mem ti stvora? Odgovori glasno i jasno. Šta je s mojeg dedu? Nemoj da me zajebaš, ješ ovo? Jer kad meni padne mrak, pa mi se digne pritica, pa mi na breg. Napolje! Šta reče, more? Napolje! Da ti ne izbije mi to drugo oko. Šta je bre kući na vrlo? Hoće mi starevo jednog. Ko bre? On bre. A u bre! Aj kući.